Poštovani gledalci, dobrodošli u Stil. Sa nama danas mnogo zanimljivih umetnika. Pre svega vodimo vas u restoran Le Bon Jam u Internacionalnih brigada 31 da upoznate beogradskog heroja, vajara beogradskog, Mihajla Stošovića, čoveka koji je hranio socijalno ugrožene stanovnike Beograda, iskuvao preko 2500 obroka za njih. Potom vas vodimo u Cara Lazara 14 na Novo mesto za srpske dizajnere i trudimo se da i ovom emisijom pomognemo srpsku privredu i srpske umetnike. Sa nama su Valentina Obradović i Jeja koji pričaju o svom modnom dizajnu. Razgovaramo o zdravlju sa predstavnicima kompanije Hemofarm, potom o masaži koji će nas opustiti. A na samom početku u rubrici Ljudi od stila jedna zanimljiva i izuzetna dama, majka troje dece, voditeljka nacionalnog TV servisa i glumica. Reč je o vrednoj i harizmatičnoj Mariji Veljković. Moraš da se rodiš sa tračkom nekih afiniteta toga šta voliš da nosiš, a s druge strane pratiš trendove, gledaš šta ljudi nose, šta ti se sviđa, pa je to neki miks svega. Ja nisam, mislim da nisam ono mainstream što se tiče stila. Ja volim tu neku girly varijantu, još uvek, iako sam mama. Volim ženstvene stvari, a opet, makar da budem detalj, neki tračak u kombinaciji koji je u trendu. Mislim da je stila eto, kombinacija svega pomalo. Postoji modnih ikona i ikona na ovome svetu. Mislim da su ljudi od stila ljudi koji izražavaju neki svoj stav ili neku svoju crtu ličnosti garderobom, koji kažu nešto time kako su se obukli. Ja sam od pre nekoliko meseci, veoma sam ponosna na tu saradnju, postala zaštitno lice Lidla i promovišem kvalitet garderobe, koja zaista jeste kvalitetna. Ono što meni olakšava život jeste što ja mogu celu porodicu da snabdem u Lidlu i presrećena sam zbog toga. Dobra organizacija, znaš i sama pošto smo koleginice po broju dece, da je valjda organizacija sve. Nekako ranije isplaniraš ono što ćeš raditi, po kog trčiš na jednu stranu, po kog na drugu, koga vodiš kući, koga uspavljuješ, koga hraniš. Opet posao na drugoj strani ne sme da, pošto smo savremene žene, ne sme da trpi. I to je to. Mnogobrojne uloge jedne savremene žene. Mislim da pre svega žene moraju da veruju u sebe, u svoju neku vrednost. Ta vrednost svake od nas i lepota svake od nas je drugačija. Dakle, ti si lepa na jedan način, ja sam lepa na drugi način, ove žene koje prolaze ovde su lepe na treći način i svaka ima nešto svoje posebno. I svaka od nas je hrabra, živi u ovom vremenu i odgovara ulogama, kao što smo malo pre pričale, i majke, i poslovne žene, i supruge, i drugarice, znači multipraktici, sve smo multipraktici, samo treba verovati u sebe i osvestiti šta je ono što je naša glavna vrednost. Moj današnji gošće je moda dizajnerka Valentina Obradović, koja nam govori o brendu Love by Valentina. Ona se u godini iza nas osmelila da krene u samostalni modni dizajn na jednom novom mestu u ulici Cara Lazara broj 14. Otvorena je specifična radnja koja izlaže stvari samo poznatih samostalnih beogradskih dizajnera. Uživajte u priči sa Valentinom Obradović, saznajte šta je to Love garderoba i dođite na novo otvoreno mesto da pomognete srpsku privredu, srpske umetnike i modne dizajnere. Ovo je jedan, moram da kažem, onako concept store, ali concept store sa velikim srcem, velikim brojem autora. Nalazimo se u Cara Lazara 14, u samom srcu Beograda. Moram priznati, mene barem nekako kada smo ovaj kvart odabrali da bude baš naš za, za prezentaciju stvari i modela svih nas dizajnera, nekako smo ga birali da liči na Pariz. Love linija i uopšte Love by Valentina linija, ona postoji od kada sam ja ušla u svet mode. Ona je nastala mnogo pre,
maltene odmah sa završetkom studija, a onda je usledio ANC gde sam ja negde taj svoj deo stavila u drugi plan i posvetila se jednoj drugoj vrsti mode, to je industrijska moda. I eto negde prošle godine igram nekih spletom nekih okolnosti, nekako je sazrela ta ideja da je možda trenutak da modna kuća za koju sam radila onako punim plućima krene napred, možda sada baš u svoje redove pored kreatora mog dragog, predragog kolege Bojana Božića ubaci još neka nova lica dizajnerska, da nekako stiču oni ta neka nova iskustva i donose nešto novo modi. A evo negde Lav nastavlja nekim svojim putem, kreativnim, i onako moram priznati da je to moda koja je u odnosu na ono što sam radila ranije, a verovatno ćete videti i kroz ono što zaista ja sam iskreirala i kreiram, to je negde moda koja sadrži sve ono što čitam, volim, slušam, to su komadi koji nose citate knjiga koje ja čitam, slike slikara koje volim. To su forme opet koje možda nisu u tom smislu komercijalne za široke mase, ali verujem da postoje one koje žele da budu drugačije od ostalih, i zato je Love linija nastala. Brand Love za sada, u stvari on već duže vreme funkcioniše online. Često pitaju da li, ne znam, u Bosni možemo da dobijemo, u Zagrebu, već ne znam, skoro isto nešto bilo. Kažem, naravno da da, dopisujemo se tamo, kažem, naravno da da. U suštini za Love nema granice gde god da je požele. Kako za onu pravo, to je ljubav, tako i za ovu neku modnu priču. Instagram strana Love by Valentina, love_by_Valentina i Instagram strana Love by Valentina. Klikom tamo komunicirate sa mnom. Mnogi su se pitali i mislili da tu postoji sada, ne znam, mnogo ljudi. Međutim, ne, sama sam. I jako mi je drago zato što u isto vreme ja sluškujem šta volite, šta želite, šta, ne znam, sve. Ono što sam ja zapravo od uvek i volela. Sigurnost u osamostaljivanju, mišljenju svojim srcem najpre, onda naravno i svojom glavom, i to bih zaista preporučila svima. Verujte, nije strašno. Važno je samo da nekako taj jedan život koji imate sami birate, a ne da dozvolite da ga drugi kreiraju. Eto, to je to. Ekipa emisije Stil nalazi se na jednom specijalnom mestu. Reč je o restoranu Le Bon Jam, koji se nalazi u Internacionalnih brigada 31 na Vračaru, na Neymaru, a doveli smo vas ovde zato što je njegov vlasnik restorana Le Bon Jam, vajar beogradski, jedan od najboljih domaćih vajara, gospodin Mihajlo Stošević. Tokom vanrednog stanja i vremena korone, ovaj čovjek bio je pravi gradski heroj i poslužio preko 2.500 besplatnih obroka socijalno ugroženim građanima na teritoriji Vračara i šire. Upoznajte beogradskog vajara Mihajla Stoševića i dođite na mesto koje spaja gastronomski užitak sa umetnošću. Ovo mesto je izložbena galerija i carstvo dobrog ukusa. Pa ja sam se bavim toliko dugo da mi to izgleda kao da se bavim ceo život. A u principu možda i jeste, možda su i prve inspiracije iz samog detinjstva. Odrastao sam među velikim vajarima koji su bili prijatelji mog oca, kao što su Oto Logo, kao Slobodan Bane Savić, Ante Marinović i drugi. I nekako mi se tada i razvila ljubav prema vajarstvu. Na svu sreću imao sam i imam još uvek jako dobru karijeru, jako plodonosnu karijeru. Skulpture mi se nalaze skoro na svim kontinentima, po celoj Evropi, u Francuskoj, u Švajcarskoj, u Italiji, u Rusiji, pa čak i u Americi. Tako da, na tom polju sam izuzetno aktivan i u izlagačkom smislu. Kod nas nisu izložbe toliko česte. Ja, poslednja moja samostalna izložba je bila pre 2 godine. I nadam se da ćemo sledeće, eventualno za 2 godine, biti jedna nova, gde pripremam jedan nov serijal. Ovo je simbioza svih mojih iskustava, i umetničkih,
i gurmanski. Dakle, napravio sam jedan restoran u kojem ima puno umetnosti. Umetnost čini toplinu jednog prostora i ljudi koji se ne razumeju umetnost, kada dođu ovde, oni ovako pogledaju i kažu, ja, što je lepo, što je prijatno. Iako ne shvataju da im podsvesno stvari ova gomila umetnosti u koju su upali, čini tu toplinu i to, taj lep osjećaj. I onda sam se potrudio da nađem i dobro kuvara koji je opet umetnik u svom zanatu, jer kulinarstvo je umetnost u neku ruku. I ne u neku ruku, nego stvarno jeste, treba lepo i aranžirati i treba to što se aranžira ne samo da bude lepo, nego da bude i ukusno. Tako da imamo vrhunski tim kuvara, između ostalog i ja volim da kuvam, pa se tu malo mešam. I onda je to bilo nekako potpuno prirodno da postoji neki posao koji je, eto, kojim se bavimo, a umetnost živi. U ovom prostoru svoje radove su izložili trenutno najbolji savremeni umetnici naše zemlje. Tu iza mene je Slobodan Bane Savić, Ivan Gračner, moje skulpture od slikara, Nikola Žigon, Dušica Pejić, Mihajlo Petković, Miroslav Lazović. Dakle, to su sve eminentni umetnici, savremeni umetnici. Ja sam veliki patriota i kada god bi bila zemlja u pitanju, ja sam se trudio da budem u prvim najboljima. Možda ne uvek u prvim, ali među prvima. I onog momenta kada je objavljeno vanredno stanje, istog momenta sam na Instagram profilu i na Facebook profilu objavio da ću besplatno hraniti socijalno ugrožene penzionere. Tako da smo na kraju došli do broja od 60 ljudi dnevno kojima smo delili besplatne obroke i za sve vreme vanrednog stanja prešli smo sigurno 2.500 podeljenih obroka. Ja nisam razmišljao o novcu u tom momentu, da li ja to mogu da izdržim, to je jednostavno bilo jače od mene da ja to moram da uradim. I obično kad se čovjek odluči da nešto uradi, on je uspe. Znači, meni su par prijatelja, ja sam svojevremeno putovao po svetu i bio sam u Parizu, recimo, između ostalog. I onda me prijatelj pita, baš te briga, ti si bio u Parizu. Znači, koja jesi ti poželao da ideš u Pariz? Pa nisam. Pa nećeš nikad ni da odeš. Znači, ono što niste poželili, nećete ni da uradite. Ja sam poželao da pomognem ljudima i naravno to se razvilo jednom djelovanci. Restoran se zove Le Bon Jam, kao što ste rekli. Nalazi se u Internacionalnih brigada 31. To je ispod hrama Svetog Save na Neymaru. Magnezijum Magnetrans je svima nama potreban. Moje grčeve od hodanja Magnetrans svaki dan sprečava. Ja ga uzimam da bih uvek imao više energije. Meni Magnetrans svakodnevno pomaže protiv napetosti i glavobolje. A meni je taman za zdravlje srca. Za sve nas, idealna dnevna doza magnezijuma u samo jednoj kesici. Koristan, ukusan, uzima se bez vode. Magnetrans, taman za bolji dan. Hemofarm. Kada pijete antibiotik, treba vam probiotik, ali ne bilo koji. Uzmite jedan, a dvostruko vredan. Probiotik Forte ima dvostruki efekat na crevnu floru. Uništava loše bakterije i njihove toksine, obnavlja crevnu floru unošenjem dobrih bakterija i time uspešno sprečava stomačne tegobe nastale primenom antibiotika. I zato, uz svaki antibiotik, probiotik Forte. Hemofarm. Sa nama su danas i prijatelji emisije Stil kompanije Hemofarma. Priča o zdravlju je obavezna priča u ovo doba godine. Beogradski trkački klub je u stvari jedna oaza sporta u Beogradu, namenjena za sve ljude dobre volje koji bi želeli da urade nešto dobro za sebe. Mi smo 2011. godine pokrenuli klub, a 2013. već smo organizovali program Škola trčanja. Škola trčanja je naš autorski program koji je do sada 3000 Beograđana u stvari pripremio da istrče prvu trku. Znači, napravio je trkača nekog običnog čoveka koji nikad nije razmišljao o trčanju, koji kaže, a to je dosadno, to je teško, to je nemoguće. Mi smo kroz taj sistemski pristup napravili da ljudi mogu na bezbedan, lak i zabavan, pre svega zabavan način da završe svoju prvu trku i zavole trčanje.
prediktor našeg ponašanja u stvari jeste kako je naše okruženje. Ukoliko smo u okruženju sa ljudima koji vole da piju, da ostaju do kasno, koji vole da gledaju samo televiziju, verovatno ćemo i mi imati dosta tih takvih karakteristika. Ali ukoliko smo u okruženju ljudi koji voli da trenira, koji pazi o ishrani, onda imamo i mi mnogo, mnogo veće šanse da steknemo te navike. Mi smo ponosni na preko 500 članova koji su u klubu, koji su stvari naši agenti promene, zagovaraju ta pozitivna ponašanja u svom mikrookruženju i mislim da to je jedan velika, velika stvar, da tako širimo uticaj, što se kaže, ono, od korena, od grassroot, na zajednicu i na Beograd. U stvari svako može da trči i ne treba sistem, ali ako želimo da ostanemo u trčanju, ako želimo da napredemo u trčanju, ako želimo da nam trčanje bude interesantno, ukoliko želimo da stalno izazivamo sebe, tu je potrebna podrška i podrška na ovom putu jesu treneri, jesu znanje koje dajemo ljudima, jesu posebne vežbe istezanja, rastezanja, jesu posebni savjeti za ishranu, suplementaciju i to je nešto što je dodata vrednost u odnosu na ono, evo, izaći ću napolje i istrčat ću pola sata ili sat vremena. Mi smo ovdje jako ponosni u klubu što je naš partner Magnetrans, koji u stvari jeste jedan suplement magnezijuma, direktan suplement magnezijuma koji je jako pogodan za trkače zato što se odmah stavlja, odmah se konzumira iz kesice, tako da trkači kod nas na treninzima imaju priliku da probaju, a i opet na trci ne možete da nosite, ne znam ja, neku bočicu, već jednostavno konzumirate magnezijum koji učestvuje preko 300 fizioloških procesa u organizmu, a opet jako, jako važan za trkače povezano za grčeve i njihovo javljanje na trkama. A ono što je jako važno u našem klubu, trenira je jedan Aleksandar Radžić koji je vicešampion Srbije na 10 km na putu, jedan Ognjen Stojanović koji, ja se nadam da će biti prvi triatlonac Srbije koji će se kvalifikovati za olimpijske igre u Tokiju. Tako da je to jedna kuća bilo za sve ljude koje vole sportove izdržljivosti ili koji bi jednostavno da se rekreira napolju u dobrom društvu. Brend Jeja je moderan i urban brend sa primesama ornamentike i srpske tradicije. Moja naredna gošća govori nam o tome koliko je važno ubaciti ono što nas čini nama samima u ono novo i moderno. Pogledajte kako se savršeno srednjevekovna ornamentika uklapa u nove moderne krojeve. Dođite u novo mesto koje se nalazi u srcu grada, a objedinjuje beogradske dizajnere i slušajte pažljivo priču o umetnosti, pa se potrudite da pomognete srpskim dizajnerima na pravi način kupovinom jedne od ovih stvari. Na mestu se od stila. Kršten je Smolen Tall Concept Store, ranije bio na drugoj lokaciji, a sada smo u Cara Lazara 14. Okupilo se za desetak izuzetnih dizajnera, pre svega izuzetnih ljudi, jer samo takve energije ovde ulaze. I očekujem da će to zaista da bude jedno novo mesto za modiranje. Sada je upravo pravi moment da pozovemo sve ljude koji vole autentičnost i originalnost da se vrate u ovako male butike koji pokazuju i duh Beograda. Evo, mi smo uneli mali duh Pariza u Cara Lazara. Mene ova lokacija na to i podsjeća i volela bih da imamo takav jedan dojam kada se prolazi pored ove radnje. Napraviti balans između tradicije i mode je dosta težak zadatak koji, eto, ja iz godine u godinu napređujem. Sada sam radila još 5 ornamenata koji su u stvari stilizacija autentičnih ornamenata iz srednjevekovnih manastira i mogu vam reći da su žene zaista i devojke koje kupuju moje komade, naišla sam na zaista dobar feedback, dobre utiske sam ostavila sa tom novom kolekcijom i nadam se da će i to da zaživi. Dakle, da etno moment nije samo etno i nije samo tradicija, već jedan moderan trenutak sa vaspitanjem u tom tradicionalnom duhu.
Ja sam do sada izlagala u okviru Fashion Selectiona i naravno nastavit ću u tom maniru. Izlagala sam i na Montenegro Fashion Weeku, šta nas dalje čeka ne znam. Materijale koje sam koristila i od početka, to su prirodni, samo prirodni materijali, dakle svila, viskoza, češljana vuna sa svilom, dakle to su neke to su i palete boja prolećne trenutno, ali na jesen vidjet ćemo. Od jeseni se nadam da ćemo ponovo moći da izađemo na modne piste. Ja bih uvek preporučila za proleće leto lepršave haljine sa tim malo vintage momentom, puf rukavićima, naravno u kombinaciji sa etno pojasevima, da se zna odakle smo, jelim, to je najvažnije, da nikad ne zaboravimo ko smo i odakle smo. Osim dakle, lokacije Cara Lazara 14, dostupne su i društvene mreže Facebook Fantazija Dijeja i Instagram Fantazija Donja Crta Jeja, kao i sajt www.fantazijadijeja.com. Sa nama je danas Tanja Jevđović, dama koja je mnoge beogradske masere učila zanatu, dama koja predaje na višoj školi u Zemunu i bavi se Integral Life-om, specifičnim mestom koje će vam zaista pružiti pravi užitak masaže. Pružite sebi ono najbolje i uživajte u čarima masaže u Integral Life-u. Ja sam u ovom što se zove posao, u stvari način života, već punih 30 godina. A suština jeste u stvari bavljenje masažama ili terapijama, dodirom, na holistički način. Što to tačno znači? To znači da smo svi mi celovita bića koje nisu samo fizičko, već i emotivno i mentalno i duhovno telo. I kada tako pristupamo čoveku, mi tako celi, pa onda pristupamo drugim ljudima koji su isto tako celi, onda zaista možemo da razumemo šta se to događa sa čovekom i koji su razlozi da se u nekom trenutku čovek prosto oseti blokirano, zaustavljeno na nekom svom putu. Ta znanja koje ste pomenuli jesu u stvari različite tehnike i terapije i masaže koje su u suštini bazno vezane za tradicionalnu medicinu, indijsku i japansku, naravno i našu tradiciju, i sve to što je u stvari jedinstveno znanje apsolutno u savremenom trenutku mora da bude propraćeno konvencionalnim metodama i konvencionalnom medicinom, tako da nije čudo što smo mi inače baza za treću godinu za visoku medicinsku školu i upravo delu koji se odnosi na spa i wellness. Nekako mi valjda u ovoj našoj tradiciji imamo osjećaj da stalno nešto treba da se žrtvujemo, da je život mučenje, da je sve nekako doživimo tragično. I evo i ova situacija sad koja nam je aktualna, nekako nas je uvela u, kao i ceo svet, u nešto što je nepoznato i samim tim dovodi do straha. A suština jeste u stvari u radovanju životu. Jer život nama jeste dat za uživanje, nama je dat život da ga živimo, a ne da ga preživljavamo. Kada ga ne živimo sa radošću, onda je tu uvek samo preživljavanje, a ja sam ubeđena da niko od nas nije došao na ovaj svet samo da bi preživao, jer onda taj život nekako nema smisao. Kada živimo s radošću, mi onda to delimo sa drugima i ta radost zaista znači kvalitetan život i naravno za svakog čoveka kvaliteta na njegov način. Masaže se zovu različito, i global, i holosinkretička, i devet tehnika iz Ajurvede kojima se mi bavimo, i puno različitih tehnika, i naravno i relaks i sportska, to je nešto što su uobičajeni termini koji su prepoznatljivi, ali je baza holistički način ili holistički pristup, tako da postoji i holistička masaža. Ali ono što je stvarno mnogo važno u svemu tome što radimo, to su paketi koji su u stvari antistres paketi. Ti paketi u suštini znače da koristimo
različita esencijalna ulja, svakako aromaterapija sastavni deo cele naše priče, isto tako različite preparate koji su na prirodnoj bazi i da oni svi služe pre svega jednoj ozbiljnoj detoksikaciji organizma da bi organizam mogao da primi sve drugo što su blagodeti i ono što mu je potrebno za njegovo zdravlje i prevenciju bolesti, što jeste naš glavni zadatak. Sve može da se vidi na našem sajtu www.integrabybeautymlađini.com, a naravno i naš broj telefona je 069-222-0231, tako da dobrodošli. Bilo je ovo sve što smo pripremili za danas. Stil gledajte uvek petkom u 20, potom nedeljom u 15 i sredom u 13.30. Tu smo za vas na našem YouTube kanalu i na Facebook stranici Stila. Do narednog gledanja, prijatno!